Takođe najavimo da će negde oko 20. ili posle 20. Bioskop Doma kulture pružiti besplatne projekcije, tri dečija filma, odnosno crtana filma, 3D projekcije su u pitanju, tako da ovo će biti besplatan, tako da ćemo pozvati ili da pozovemo ovako najmlađe, neka isprate to kad će da bude, još uvek nemamo tačne datume, neka dođu, neka pogledaju to. Što se samog bioskopa tiče, od 4. avgusta krećemo sa radom, ima interesantnih filmova, Ledeno doba, Tarzan, Tajni život kućnih ljubimaca, Dan nezavisnosti, Zvezdane staze, sve su to 3D filmovi, tako da verujem da će bioskop kao i do sada raditi punom parom na i naše i verujem zadovoljstvo naših sugrađana koji prate bioskop. Takođe da kažemo da je noćas folklorni ansambal, prvi folklorni ansambal Doma kulture, otišao na Međunarodni folklorni festival na Cetinje, koji će biti do 1. avgusta. Očekujemo da se 1. avgusta javi, da se vrati i da polako počnemo da se pripremamo za folklorni festival. A na kraju avgusta Hor Doma kulture će gostovati na festivalu u Ohridu. Interesantno, zaista. Naravno, sve to idu i programi u okviru Pirotskog leta, za koje je Dom kulture svakako pruža logističku tu neku podršku, gde će i ova škola koju održava Snežana Spasić, škola gitare, bit će tu još koncert polaznika škole gitare, tako da bit će interesantno tokom avgusta i oko Doma kulture, da. I on na kraju da vas pita, kako ste zadovoljni realizacijom uopšte vašeg plana i programa, kada pogledate Pirotsko leto i sve ono nazad, i da ćemo moći da očekujemo u narednom periodu i neki projekat onako koji će biti evidentan, odnosno njegove rezultati ovde u zgradi Doma kulture i naravno u realizaciji programa? Pa što se tiče Pirotskog leta, mi smo i na komisiji koja je zasedala i birala programe za Pirotsko leto, složili smo se da moramo malo da promenimo koncepciju kada je Pirotsko sportsko kulturno leto u pitanju ili kulturno sportsko leto. Nažalost, sredstva nisu dovoljna za ili nisu onolika kolika mi želimo da budu, pogotovo kad je kultura u pitanju, tako da ćemo videti, bit će predlog prema i većoj skupštini, predsedniku opštine, odnosno gradonačelniku, da vidimo da to malo razdvojimo, da se dobiju malo veće sredstva kako bismo mogli još bolje programe da imamo tokom Pirotskog leta, još interesantnije. Mladi ovako ima zaista puno programa i verujem da svaki od naših sugrađana može da nađe po neko mesto šta će ga zaintrigirati i zainteresovati da pogleda, ali u svakom slučaju potrudit ćemo se, vidjet ćemo od naredne godine da to malo drugačije osmislimo. Ima vremena još uvek, naravno, tek će biti u pripremi budžet za narednu godinu i verujem da će se i Pirotsko leto malo bolje sagledati nego što je bilo ove ili prethodne godine, na primjer. A što se tiče projekata, ne znam da li mislite na projekte ove IPA projekte ili, nažalost, ja nisam bio sam na odmoru kad je objavljena ta vest, nije prošlo koliko sam mogu da čujem i vidim taj projekat Doma kulture kad je u pitanju montažno-demontažna bina. Čini mi se da je septembra meseca taj neki drugi poziv, pa vidjet ćemo, nadamo se. Bilo bi lepo kad bi prošla oba projekta, u svakom slučaju nek prođe barijere. Iako se ja pitam, bolje da prođe projekat sala Doma vojske, to će nam mnogo više trebati, jer će tu mnogo više trebati i sredstava u sam Dom vojske da se ulože, tako da mislim da bi to više odgovaralo i Domu kulture i gradu Pirotu, ali vidjet ćemo, ajde ostavimo za septembar ili neki drugi poziv kad bude, pa da se nadamo da ćemo uspjeti u tome. Hvala vam.